Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Evo nas u novoj epizodi Folklor Magazin podcasta i naravno uvek interesantan gost pored mene. Pričamo o folkloru, o tradiciji i svim tim lepim stvarima koje nas okružuju u životu. Danas sa mnom Goca Tržan. Goco, zdravo, dobro ti nama došla. Hvala, bolje vas naša. Hvala Kako što ti? Ste me pozvali. Ja sam odlično, hvala na pitanju, nadam se da ste vi makar malo dobro, ovoliko koliko sam ja. I mi smo svi super, super. I iz ekipe, naravno uvek u akciji. Onaj dakle. Koji je u svetu folklora je uvek ono... Ne znam da li znate koliko je popularno da ljudi koji su u nekim godinama jedan od hobija postane im folklor. Ja recimo imam advokata koji je krenuo na folklor upravo iz tog razloga što je želeo neki hobi gde može da upoznaje neke nove ljude, da se druži i tako, baš zanimljivo. To što upoznaje nove ljude, ali energija ta koja je na tim probama, baš upravo ti ljudi koji nisu bili... I fizička je aktivnost, da. Ozbiljna. Ja ne znam da li ljudi uopšte znaju koliko je naporno igrati. Mislim, da pogledajte samo sve muškarce iz... koji igraju folklor, sve devojke, sve su vitke. Imaju malo jače noge zato što moraš sve na prstima, ali je to, kad kažem jače noge, mislim mišićave, ne mislim debele, naravno. Ali su ove, ali to je fizička, sjajna fizička aktivnost. Sjajna fizička aktivnost nije toliko intenzivna za te neke kasnije godine. Onako, da, zato što nema dizanja tegova i tako dalje, da. Ali je meni je folklor od uvijek bio super zato što inače, u svim tim, po znacima navoda, tajnim društvima, kada se radi neka inicijacija ili oni se svi drže uvek za ruke, zato što postoji nešto što se zove kruženje energije. Kolo kao takvo naše, to je staro kolo, jeste sprovođenje energije, odnosno kruženje energije. Jer kada se ljudi drže za ruke i puste tu svoju energiju, a u kolu uvek puste ljudi tu pozitivnu energiju, ona se ne sabira, nego se množi ove od jednog do drugog. Tako da ja inače, recimo, kad idem na svadbe i na, generalno ja obožavam kada, i najčešće platim muzici da svira kolo bar 10 minuta i obavezno tražim na kraju da se svira Vlaško, e tu se ovi nešto kažu na muci poznaju junaci. Da, upravo sam htjela te pitam kako to izgleda. Ok, znamo čime se baviš i šta i koja je muzika u pitanju, ali ono, tipa kad se zaigra kolo, jel ti srce onako bije, a? Znaš šta, ja strašno pravim razliku između narodne muzike i tradicionalne muzike, odnosno folk muzike i tradicionalne. Da, imamo na tržištu svašta nešto. Da, da. Ali ta tradicionalna naša kola koja su mash-up svega što je prošlo ovuda na ovim prostorima, jer vi kad analizirate sve delove našeg folklora, ja sam počinjala da igram kada je cela Jugoslavija bila uključena u to, pa smo mi imali i Slavoniju, pa smo imali i slovenačke te igre, ali ok, sad se sve svelo na Srbiju, ali u Srbiji postoji jedno neverovatno bogatstvo raznoraznih igara. Evo, analizirajte samo od južne Srbije dole, pa kosovske igre, pa se penješ gore, pa ideš na istok gde imaš, ne znam, Nišavu, imaš šopske igre, imaš vlaške igre i tako dalje. Stvarno, Srbija toliko ima raznih plesova i ta muzika koja je mash-up svega onoga što se... zapatilo na ovim prostorima svih mogućih naroda, svih mogućih nacija koje su prošle uda i stvarale neke svoje folklore. Imaš slovačke igre, imaš rusinske igre, imaš ciganske igre. Hoću da kažem, ja mnogo volim folklor i za mene je folklor uvek jedna od najvećih ljubavi. I sećam se kad sam se udavala sad drugi put. Bilo je fascinantno, baš su Jelena Tomašević i Bosiljčić bili na svadbi, oni su džuskali i bili su fazonu wow, bili smo tamo gde se svira kolo. Jer ja ne vidim zašto kolo nije fancy. Ako me razumeš. Ne znam šta tu ima da nije, mislim, to je naš, nije fancy valcer. Valcer nije naš ples. Valcer je... Kolo je naše. Kolo je naše. Naš je čoček. To nam je u genima. Naše su starogradske igre, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Mislim, to je, kako da kažem, to su naše igre, te, jel tako, gradske, ono, kad plešemo. Tako da, hoću da kažem, strašno mi je bilo lepo. Pre neki dan sam videla na Instagramu, pošto pratim i kolo, ansambli i tako dalje. Onda mi u odnosu na to izlaze predlozi kako je momak, odnosno mlada i mladožnje su se venčavali. I prvi ples im je bio folklor.
Ao, rasplakala sam se, evo, stvarno. Jer ona je bila u venčanici, on je bio u odelu, ali su igrali fantastično i to mi je toliko bilo lepo za videti. Ono što bih ja rekla jeste da je simptomatično da se folklorom deca bave više u inostranstvu nego u Srbiji. To je tužno. Dobro, ima i u Srbiji malo na drugačiji način. Jeste, ali ja znam recimo meni kad je sestra, odnosno brat kad je došao sa decom iz Čikaga, oni svi igraju folklor i svi idu u srpsku zajednicu i svi tamo uče da igraju kolo i to im je nešto što ih vezuje za otadžbinu. Izgleda jedino mi ovde koji živimo u otadžbini ne znamo da cenimo to bogatstvo koje su nam preci ostavili. Pričala si malo pre kada si igrala ti u folklor. Ajde, da evociramo tvoje uspomene na vreme provedeno u društvu. Ja sam igrala folklor kao klinka od 15. godine do neke, recimo, 19. 20. Jer sam tada ušla u Tapnulo 11 pa je počelo nešto drugo, ali putovala sam. Ja sam igrala kod Dejana Simenovskog u njegovom ansamblu. On inače igra u Fruli i bio je ovaj koreograf. I on i njegova supruga su napravili svoj ansambl. Onda smo mi sa njima putovali i okupio je jednu sjajnu ekipu. Naša folklorna trupa nije, kako bih to rekla, Frula je bila poznata po tome da se u Fruli, za razliku od kola, igralo sa risom ispruženim. A u kolu se drugim igra... Drugim stilom se tako je, drugim stilom. Igra se više baletski folklor, odnosno taj malo estetski, kako bih rekla, umiveniji. A kolo je taj naš, ide stopalo... Kolo je naša kulturna reprezentacija, tako kraj. Tako je, da. I ja sam igrala kod Dejana i onda je tu, recimo, ljudi, ja sam igrala sa Leom Mujićem. Znaš ko je Leo Mujić? Leo u baletskoj školi je završio i tako otišao... Tako je, otišao kod Beržara i sada je jedan od najboljih koreografa svetskih i radi, ja mislim, u Splitu u Hrvatskoj negde radi kao jedan fantastičan koreograf. Leo je igrao folklor, bio je visok izuzetno, imao je to držanje tako i kad izađe na binu, to kad on igra cigane, pa to se ruši sve. Sa mnom je igrao Deki Čubrilov, je li tako? Da, Dejan Čubrilov. Znači, Deki Čubrilov je sada igrač, ali videla sam skoro neke probe gde on vodi probu. Da li je vodio probu? Radi sa decom. Ima ansambl u kojem edukuje decu. Fantastičan je. Deki je uvijek bio dobar ovaj plesač. Moj prvi momak u životu je takođe plesač kola. Zove se Neša Badnjarević i puno ga pozdravljam ako gleda ovo. On je isto jedan fantastičan plesač i igrač. Mali je, kako se on zvao, mi smo mu dali neki nadimak, zaborila sam sa Mirjeva, inače, on je isto plesač u kolo. Znači, ja sam igrala sa ljudima koji su sada krem de la krem folklora. Ja verovatno da sam nastavila da igram, isto bih bila član ansambla, jer sam igrala sve moguće solo deonice koje su bile za male žene, jer ima mala lesa i velika lesa. Niske i visoke. Tako je, ja sam mala ženica, imam 160 cm visine i onda sam igrala i čoček i vranje. Pa te temperamentne. I rugovo, i da, sve to, i cigane, i ono solo u Vojvodini gde te bacaju, pa te, mislim. Tako da ja sam obožavala folklor i... Nikad neću zaboraviti turneju po Španiji i po Baskiji sa celom ekipom. Bože, tako je bilo nam je predivno. Hoću da kažem da je folklor način i da otkrijete sebe, ali način da upoznate neke ljude koji imaju slične stavove u životu. Prosto, kad ideš u kladionicu, tamo upoznaješ iste ljude kao što si ti, a kad ideš na folklor, poznaješ slične ljude kao što si ti, tako da, eto. Velika preporuka za roditelje koji žele negde svoju decu da pošalju, probajte sa folklorom. Folklor je fantastičan način da vam deca putuju, da se druže, da razvijaju motoriku, da budu fizički aktivni, da budu socijalno povezani, da nauče da gledaju svoje saigrače. Jer folklor nije samo ja kao igram. Ne, folklor je mnogo više od toga. Folklor je učim da slušam muziku, učim da pamtim koreografiju, učim da pamtim svoju poziciju u lesi, učim da gledam onog poslednjeg u lesi, da se ravnam sa njim, jer lesa je lesa, lesa je lenjir. Drugo je kad smo mi u polukrugu ili u drugoj V formaciji itd. Ali lesa zna se šta je.
E to je suština, da Koliko uči. Koliko ti je iskustvo u ansamblu dok si igrala pomoglo posle dalje u životu? Pomoglo mi je to što kada smo igrali folklor, ja sam izgubila potpuno stid. Znaš, kao preslačiš se, ako si igrala folklora, jesi, znaš da imaš 2 minuta da skineš nošnju iz nišave gde imaš hula hopke, jedne opanke. 1001 detalj. A moraš da igraš Vojvodinu. U Vojvodini nosiš kratke čizmice, ne nosiš hula hopke, nego su nogice gole. Nosiš podsuknjicu kratko i moraš da promeniš venac. I igraš za 3 minuta. Znači, vidi. Znači, koliko me bolelo uvo da li me neko gleda kad se predstavlja. Naučila sam da se presvučem za 15 sekundi. Ono, ide me baš briga da li me neko gleda. Samo je bilo skidaj. Naučila sam da vraćam svoje stvari na mesto. Mislim, kao da nisam znala. Znala sam. Ali to je neka vrsta organizacije koja je potpuno... Naučila sam da putujem. Naučila sam da funkcionišem u velikom kolektivu. To je takođe jedna od važnih lekcija, jer ja sam iz folklora ušla u bend muzički. To je takođe lekcija. Verujem da si na putovanjima se sretala sa drugim kulturama. Da. Mnogo je lepo bilo na tom putovanju u Baskiji, ovaj, u Španiji, jer mi smo imali te vodiče koji su bili zadoženi za vidi. Naši su se baskijski vodiči toliko vezali za nas, jer mi smo nastavili dole prema ovaj, obali tamo sa Portugalom, prema granici sa Portugalom, pa smo onda otišli skroz dole južno. Oni su išli za nama koliko su se vezali za nas. A šta ste im radili? Pa samo smo bili mi. Ali tu sam upoznala afričke igrače, njihov folklor. Ali recimo da naš folklor, kad god smo igrali, pošto su to bili festivali folklorni, gde su igrale raznorazne trupe, naš folklor folklor. Ruske one što hodaju na prstima i izgledaju kao da su na točkovima. Ovaj, i muškarci koji skaču, sećaš se, te ruske igre su i njihove nošnje su spektakularne. Ovaj, mi smo uvek dobili najveće aplauze. Moram to da kažem. Ali nevjerojatno je gde god se pojavi srpski folklorni ansambl, ono, ovacije su i negde najviše... Lepe žene, da. Lepi muškarci, lepe koreografije, temperamentna muzika koja ima emociju. Imamo muziku tu tradicionalnu koja ima strašnu emociju. To nisu, vidi ti kad igraš šopske igre, to je malo i... To je malo i nadprirodno, kako bih rekla. Muzika se koristila u obredima, jer svako kolo je neki obred. Svako kolo se igra zbog nečega. I ima smisla. I ima svog smisla, i ima svoju koreografiju, i ima svoju priču. Kolo nije samo igramo. Ne, znači drž se zemljo, šopte, gazi. Tu ima nešto što je poruka te... Što se kaže. Tako je, što se kaže, što muškarci govore dok... Pomenula si malo pre bivšu jugu i negde zahvaljujući razilaženjem sa komšilukom, otkrili smo u stvari koliko smo u Srbiji bogati tim našim nasleđem. Jesmo, ekstremno smo bogati. Ono što bih ja sad rekla, pa vi pustite ili sedite kako god hoćete, jeste da sam bila u prostorijama kola i tamo smo radili neku saradnju, imali smo, šta je to bilo, ne, više se ni ne... Kolo prijateljstva, to sam htela kasnije. Da, to smo radili i onda su nas pustili dole u prostorije da nađemo nošnju za sebe. Da, u garderobu. Da, i naravno, meni je najteže da nađem ove opanke jer imam malo stopalo pa moram dečije da nosim, ali whatever. I onda sam bila na jednoj manifestaciji gde je došao folklorni nacionalni ansambl Hrvatske. Prvo, razlika između naših. To je lekcija za nas. To je za nas ozbiljna lekcija, hoću to da kažem, mislim da je to važno. Hrvatski nacionalni ansambl ima autobus koji izgleda, kako bih rekla, kao da voze... fudbalsku reprezentaciju. Znači, to je u fulu moderno klimatizovano. Njihove nošnje, kako se iznose i kako izgledaju, kako su upakovane. Naše nošnje u kolu stoje dole u podrumu, u hodnicima, bar tada kad sam ja bila. Tada je bilo, da. Tako je, u hodnicima koji su okrunjeni, gde ljudi, to je naša kulturna baština. To je naše blago. Svaka nošnja košta mnogo. Da jedna država nema i trebalo bi da uloži u to da se oni svoje nacionalne nošnje čuvaju u specijalno opremljenim prostorijama koje imaju posebnu vlažnost, posebnu gustinu, odnosno klimatizovane su posebno, da ne propadaju.
Eto, ako mislite da ste patriote i ako bilo ko u ovoj zemlji misli da je patriota, potrudite se da sačuvate ono što su nama ostavili čukun, džedovi, askur, džedovi ili već kako se to zove. Nacionalni ansambl Hrvatske Lado ima svoje prostorije. Tako, imaju svoju zgradu. Ako ti nešto znači, paradoks da ti kažem da dan danas ansambl Kolo koji obeležava 75 godina postojanja nema svoju zgradu. Da, i vežbaju u onom... Vlade Divlje. Tako je. Eto, dragamo, evo ja ću da pokrenem akciju da se to ispravi, jer mislim da je to nepravda. Mislim da je nepravda to prema ljudima koji ostaviše hrskavice, kolena, zglobove, najlepše godine igrajući za ovu državu. Naš nacionalni ansambl je finansiran od strane države. Ali to je nacionalni... To je naša kulturna reprezentacija. To je nacionalni ansambl, ljudi. To su žene i muškarci koji kada dođe strana delegacija nas predstavljaju, dođu da odigraju nešto, da stanu, da se nasmeju, da se našminkaju, da obuku najlepšu nošnju koja je ono ljudska ruka stvorila u ovoj zemlji. I oni vežbaju u tuđem prostoru, krpe se za sve živo. E, mislim da je to sramota. Ako imamo da uložimo u nacionalni tim fudbalski, koji se nikad ne provede slavno, nažalost, moram to da kažem, ok, odatle se zarađuju velike pare, ali dajte ljudi da nas, mislim, ljudi koji stvarno, ja poznajem te ljude i znam kroz šta sve plesač prolazi da bi mogao da igra, da bi mogao da se penzioniše kao plesač. Tamo su odabrani. Ja to znam, ali i ti ljudi se povređuju. Ti ljudi stare i tim ljudima propadaju zglobovi, kažem, hrskavi. Jel me razumeš u čemu priča? Ja te razumem skroz jer sam deo kolektiva bila. Mislim da je mnogo važno da ova država razmišlja i o tome, jer su to je naše kulturno nasleđe. U svakom smislu te reči. Zato što te koreografije se nasleđuju od vajkada. I dobri koreografi koji rade, oni proučavaju taj naš etnografsko, je li tako, nasleđe, i onda biraju najlepše, najintrigantnije plesove. Plesove koji imaju simboliku, koji imaju taj obredni značaj. Žene kada vrište u kolu, ja se sećam mi kada vriskamo dok igramo, vidi, cela publika evo ja se sada ježim kada se setim toga. Me razumeš? Znači, tu ima neku snagu, nešto izazove to. Ajde, ljudi, da to podgrejemo. Ja sam uvek za to. Ja ću da napravim, evo, kod mene na televiziji emisiju imala sam tu ideju i prošle godine da pričamo o našem nacionalnom bogatstvu, o kolu konkretno, da pozovem svoje drugare s kojima sam igrala i da igram s njima. Eto, to mi se radi. Igrala si sa njima takođe. Yes. Kolo prijateljstva je bio projekat ili akcija, kako god da nazovemo. Zajedno si bila sa njima u sali, sa nama u sali. Mm-hmm. Reci mi tvoj utisak tada. Bure je, ja mislim, bilo neko, onako šaljiva igra. Yes. Ali da tebe čujem kad si bila u toj sali i kad si zaigrala. Pa prvo kažem ti, tu ima mnogo ljudi koji poznajem sa kojima sam igrala. To je jedno. A drugo, imala sam tremu. A treće, to ti se taj poskok, taj trokorak, taj... ti se vrati jako brzo. Setiš se, ja sam se svega setila. Ja i sada da krenem da mi sviraš ta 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 ra ta ta ra ta ta ra ta. Ja znam celu koreografiju da odigram. I sada. Znam da odigram kompletnu svoju koreografiju iz Vranja, odnosno Čoček. Sve znam. Sve mi je ostalo urezano. Ne mogu da mogu. Da, film se odmota odmoti. Ne, nišavu. Naš, sve mi je ostalo. I to je neverovatan osjećaj. I bila sam, pozvali su me da dođem u Nasaga Serbika, gde su pravili jedan omaž zapravo srpskom folkloru, modernizovani i tako dalje. I to je bilo puno plesača sa raznoraznih strana. I ja sad sedim s mužem i gledam i ježim se, zato što sam bila u fazonu, wow, kako mi je lepo da ovo gledam. A onda sam išla i na čuveni, onaj turski Anatolu, onaj ansambl. Ja ću to reći, evo, bez ikakvih problema. Znate šta su naši plesači za njihov folklor i za ono što su... Unasaga Serbika je bila za tri klase bolje od onoga što sam ja gledala. Ako me razumete, a pritom njihov taj, ta predstava je svetski rasprodata. To na svetskom nivou se gleda. I ne znam zašto mi ne bi imali takvu trupu koja
ide da igra ovaj naš folklor, da li modern ili ovaj najstaromodniji mogući, potpuno je sve jedno. Goco, tvoj utisak i tvoje onako unutrašnji doživljaj kad si bila sa kolašima na sceni. Na Kolarcu je bilo to. Jeste. Publika kad je aplaudirala. Pa znaš šta, potpuno je drugačije nego kada pevaš, odmah da kažem. Zato što kad si pevač, onda si sam na sceni i nekako svu tu energiju apsorbuješ samo na sebe i ti je amortizuješ, ti je raspoređuješ, ti je vraćaš. Međutim, kada si sa ansamblom na sceni, ti dok se držiš za ruke i poklanjaš se, to je ono što ja pričam, zašto je kolo važan ples. Ta energija se množi i multiplikuje. Meni je sve ovako drhtalo, ja sam cela drhtala. Znaš, ja sam se smela, znaš, onaj taj folklorni osmeh, ali sve mi je drhtalo, svaka mi je pora drhtala, eto to ću da kažem. Bilo je nekoliko proba, dolazili ste. Bili su to javne ličnosti, ajde, spomenuli smo tebe, ali bilo je dosta javnih ličnosti. Ja ne znam što se to napravi opet, da vidimo kom opanci, kom obojci. Pa dobro, vidjet ćemo. Možda je i u planu. Ja bih to voljela stvarno. Ako budete to radili, evo ja se prijavljujem da dođem svakako, jer želim da igram. Za mene je ples jedna od najlepših umetnosti, bez obzira koje vrste. Ples je jedna emotivna ekspresija, najkompleksnija umetnost od svih je zapravo ples. Ja ne znam da li su ljudi toga svesni. Kad kažem ples, mislim na folklor, balet, džez, balet. Sve što ima veze sa plesom. Generalno pokret. Tako je. Da. Pričamo o igri, o folkloru, ali folklor naravno nije samo igra, nego je to u stvari naš život. Tako je. Pa sad sve nam je protkano tim folklorom. Pričala si nam sad malo kakva je energija kad si na sceni kao pevač. Ali kad si igrač, verovatno si i pevala dok si igrala. Koliko ti je to bilo? Pa nije mi to bilo teško. To mi nije bilo teško ako me to pitaš. To ide jedno s drugim. Jer sve žene koje igraju u narodnom ansamblu, nacionalnom ansamblu, znaju da pevaju, moraju da znaju da pevaju. Zato što kada se ima igara, odnosno ima tačaka gde žene pevaju. Isto kao i muškarci. Znači moraš da imaš sluha. Ali ta sinergija između tog pevanja, kad ti šalješ nešto od sebe, ne znam, ne mogu to da poredim ni sa čim. I svaki put kada gledam folklor, evo ako bude prilike, ja bih volela da dođem na tu proslavu, zato što svaki put me mimoiđu, ne znam iz kog razloga, kao da sam šugala. Neka mi pošalju pozivnicu. Javit ćemo ti. Da, javite mi, ja bih stvarno volela da dođem da gledam folklor, zato što je to za mene... Meni padne vilica jer ja gledam njima u stopala. Ja vidim sve. Nemoj da misliš da ja ne vidim. Ja to vidim, eto to mi je ostalo, na primjer, od folklora. Da ja vidim kada izađem na scenu, sećam se kad smo Zvezdice radili, ja vidim sinhronicitet svaki, kao što vidim i raspadnutu ekipu. Kao što vidim jednog koji kasni ili jednog koji žuri. Za mene tu nema nikakve enigme. Ja sam skener što se toga tiče... Stroga publika. Jako sam stroga publika i vrlo sam zahtevna. Ali recimo kolo, što se toga tiče... Baš sam gledala, evo pošto ih ja pratim na Instagramu vredno i radno i obožavam da gledam njihove klipove. E, oni i na probama su svi ko jedan. Zato i jesu nacionalni ansambl. Zato tu igraju ljudi koji su... profesionalci. Top. Pa odabrani, oni su naši najbolji. Pa oni su naši najbolji. Generacijama. Tako je, generacijama. I ja se sećam, mi smo posle igrali, Simjanovski se, kako bih rekla, ugasio jer je Dejan nešto drugo radio i mi smo otišli u Tucović. I u Tucoviću smo imali probe i onda sam ja igrala i u Tucoviću. Ko je radio tada u Tucoviću? Ja! Da li se sećaš? Ne sećam se. Nema šanse da se... Mislim, ej, od toga je prošlo... Žale, verovatno. Da, 32 godine je prošlo od tada. Kako ti kažem? Dobro, dobro. Dosta je prošlo. Ali to je to ti kad uđeš... E, ali interesantna je ta fora kad uđeš među žene folklorašice. Ja sam žensko, pa to... Da čujem, na šta tačno misliš? Kako te odmere? Znaš, oblače se pa sve. Znači, skener je full. Naravno, zato što ti ulaziš u njen atar... Ali to je tako ženski, to je tako ljudski, mislim, jel?
Muškarci verovatno sebe odmeravaju na drugi način. Ovi ga, ovi da li hoće li da ume, hoće li moći bolje skoči od mene, da li će mi... Ali kod žena kad ti neko otme solo tačku, to je... Uf! Kako si se borila za solo mesto? Tako što sam bila najbolja. Tako što sam uvek sam svoju tačku odrađivala ono... U fullu, a? Da. I stvarno sam igrala mnogo solo deonica, prosto zato što je moja motorika, moja brzina i dan danas imam jako brze noge. Skoro sam snimala neki klip, reklamu smo radili za nastup u Tuzli i bili smo, ovaj, kao moj kolega Sale Tropico i ja, i ja kažem, ajde sad mi snimaj noge, ja ću da radim nešto što inače rade fudbaleri kada vežbaju motoriku i brzinu nogu. I mene ovako Tropico gleda, kažem, brate, jesi ti normalno? Ja kažem, ovo je ništa. Šta ja sve mogu? tako da, bila sam uvijek nametljiva, naravno. Ne možeš da budeš solista ako nisi nametljiv i ako ne nametneš svoj kvalitet u svakom smislu te reči. Celog života sam tako. Probojna sam, vidljiva sam, nisam nikad bila nevidljiva, čak ni dok sam igrala folklor. Što je Sale Tropico prokomentarisao noge. Znači, iskustvo iz folklora ti je pomoglo? Da, kako ne. I sada u poslu? I kasnije, kada treniram u teretani, sećam se, moj ovaj trener, Igor, ja treniram tu na ovom Beogradu, Magna Fitu, i u jednom trenutku, jedno 2-3 godine su tu trenirali ono A klasa fudbaleri Srbije, a i ovi sa strane kada dođu na odmor, onda tu dolaze da treniraju. I sad tu je, vidi, kako ti kažem, Partizan, Zvezdara, svi ovi. I sad imaju ovako kao merdevine nacrtane na podu i ti sad tu imaš da ubodeš nogom. Finte i ostalo. Vidi, to za mene ladna voda. A oni stoje ovako, gledaju klinci, kaže, brate, ovo realno? Deco. Deco ovo, na folklor. To je folklor, da. To je folklor, brzina nogu, motorička, kako bi rekla, sposobnost se u svakom slučaju povećava. Slovenci imaju, to mi je pričao ovaj moj jedan drugar koji je inače trener, kad je vodio decu u ovoj Sloveniji na neko takmičenje. Sad pričaju profesori i kaže Slovenac, znate što? Kaže, kada pogledate djecu, odmah vidite da li je motorički debil. E da vam deca ne bi bili motorički debili, dajte ih dna. Mislim, folklor je idealan zato što se postura uhvati lepo. Muškarci nauče da drže pravu glavu, da se ne grbe, da nahodaju ovako. Devojke također da se isprave, da drže glavu pravo, da se smeju. Jer taj folklorni osmeh je vrlo specifičan, to te uči takođe. Nije to... Ali nije ni lako to. Ako ga ne vežbaš u sali, čik ćeš na sceni da odradiš. Ne može, to mora da se vežba. Jer ti se bre umoriš, čoveč. Ti moraš da naučiš da dišeš sa tim osmehom. Jer ti se vreme... Ideš ovako, a brate, noge pletu, ovi te bacaju s kolena na koleno i ono letenje igraš. I sve vreme... Kao, super sam. Gde, mislim, kako ti kažem, treba moći disati, jer postoje te šopske igre su možda u stvari ta istočna Srbija, generalno, pa dole i jug Srbije. Temperamentnije. Najtemperamentnije, imaju najbrže te promene ritma, promene pravca kretanja. Kod Srbije imaš i malo, znaš da se odmoriš. Pričamo o Šumadiji. Pričamo o Šumadiji, da. Kod tih šumadijskih igara gde su lese, pa ne znam, znaš, u Banatu tek imaš vremena i to. Ali kod tih temperamentnih igara ti nemaš vremena kad da udahneš vazduh. A sve vreme moraš da se smeješ, sve vreme mora da ti je glava gore, moraš da si nasmejana, da ti je, kod nas je bilo stopalo ispruženo u kolu. Ja mislim da nije, mislim da se igra... I to je to. Dobro, različitih stilova, naravno. Da, različitih stilova ima, da. I naravno, to je tako kako je, tako je. To oslikava naš mentalitet. I da ti kažem, i doživljaj igara. I to je u redu. Svako ima pravo da ima svoju interpretaciju nekog plesa. I to isto dobija na lepoti. Da. Ali da bi to sve izgledalo na sceni tako super i lagano, u stvari, mi kad gledamo igrače na sceni, vidi, oni se šale, vidi kako je to. Tako je. Malo sutra, ima mnogo da se radi u toj sali da bi izgledalo tako. Ja neću nikad zaboraviti, učestvovala sam u onom humanitarnom projektu na Pinku koje se zvalo Plesom do snova. I kad je došao folklor, ja sam bila u fazonu, hoću
najtežu moguću varijantu. I mi smo upravo uzeli, ja mislim da li Nišava ili je, sad nije stao, a ima snimak taj na, mm-hmm. na YouTube-u. Ja često pustim svom detetu da to vidi. Bože, koliko sam ja uživala u tim probama. Koliko je meni bilo lepo. Ali mi je bilo lepo i kad sam igrala engleski valcer. I kada sam, ja ne znam kako ljudima da objasnim da je svaki ples jedna potpuno svoj druga. Svoj film. Da. I zapravo to što izgleda naj, to što vama svima, o nama svima, izgleda jako lako kada gledaš na sceni, to je najuvežbanije i to je najteže. Ti kad vidiš balerinu kako se vrti na vrhu ovima prstiju i drži podignutu nogu ovde, ti se misliš, vidi, ovo bi mogo ja. Ajde, ajde, probaj. Izvoli samo. Ja sam pri tom od onih fizikusa, ja sam dosta čvrsta, dosta su mi skraćene tetive i recimo mene su balerine razgibavale godinama, to kao spavaju ovako, nikad nisam uspela. Meni da podignem nogu pod uglom od 90 stepeni ravno, to mi je jako teško jer imam skraćenje zadnje lože, ali i onda svaki put kada sam imala bilo šta, kad smo igrali u TLZP-u ili bilo šta i onda sad ove balerine se razgibavaju, a joj, kako ste lepe, kako bi ja volela da mogu. I onda je Olga igrala, baš sam tražila da dođe Olga kod mene u spot za pesmu Gluve usne i rekla sam, sad za mene najluđe moguće. I onda ona rekla, ljubavi samo za tebe. Hop! I ovde noga, a ona nešto. Meni je to, kad vidim balerinu sa onim uvučenim kolenom, sa ispruženim, ona sva je... U fazonu sam i strašno osjećam, ne zavist, nego jedno divljenje. Ne mogu ti objasniti koliko divljenje. Mnogo vežbe iza tog kolena i te noge. Tako, iza svega. I takođe iza tog osmeha, te lese koja se besprekorno po pravoj liniji okreće oko svoje ose. Mislim, to je jako teško, ljudi, to nije lako da se ta lesa održi. Da održiš ritam, da niko ne kasni, da si sve vreme u istom ritmu sa svojim saigračima. E, to je lekcija koju daju ti grupni ovi plesovi. Koliko ti sve to iskustvo iz mlađih dana pomaže sad u poslu, recimo, kad nastupaš? Znaš šta, odavno sam izašla iz plesa na taj način. Ja sam se bavila i latinoameričkim plesovima i to me zanimalo, jer to je taj moj temperament. Mislim, to toliko ide s mojim temperamentom. Naravno da Čoček ide s mojim temperamentom. Uopšte Banat ne ide, ali srećom Banat su igrala visoka lesa, tako da meni to nije ništa smetalo. Nije te doticalo. Ne, ali zato sam volela Cigane. U Ciganima sam igrala solo, to mi bilo je... Bila si svoja. Ah, to mi je top. Ali hoću da kažem, značajno je to iskustvo kada ga stekneš u mladim godinama, upravo to da osetiš scenu, da osetiš kako publika reaguje. To je recimo nešto što sam naučila iz folklora. Da vidim kad treba da dodam gas, a kad da ga oduzmem. Jer kod tih plesova folklornih, zato i govorim da su ti folklorni plesovi obredni na neki način. Tačno te taj ritam i muzika i koreografija dovedu do jedne ekstaze i ne treba dalje, onda ga spusti. E, to je iskustvo koje meni mnogo znači na sceni kada pevam. Da ih dovedeš do jednog klimaksa, da su oni svi na nogama, e onda baciš bombu i otpevaš neku najveću baladu moguću, da oni udahnu vazduh i onda ih opet ćeraš, što bi rekli. To je folklorno iskustvo. To ćeranje što si rekla malo pre, ta energija, mm-hmm. daš, dobiješ. Da. Koliko ti je lako da uspostaviš sa publikom? Meni je uvek lako. I zato što ja nemam odnos prema publici, budite srećni što sam ja došla ovde zbog vas i sad sam ja tu kao neka zvezda. Okej, sve je to super, ali ja pre svega strašno volim to što radim. Izuzetno volim to što radim. Volim scenu, volim. Ja sam bila i glumica, bavila sam se i glumom. Sve što ima veze sa reakcijom publike, gde oni sa tobom interaguju, meni mnogo znači. I zato i nemam problem. Ja ne pokušavam njima da se dodvorim ili da se svidim. Ti si svoja. Naprotiv, nekad ih namerno malo i nerviram. I onda im bude smešno, budem im zabavna, budem im duhovita i mi ostvarimo... Samo to je to. Moraš da naučiš kako da pređeš tu barijeru, da nismo više daleko, nego naprotiv...
taj naš vazduh koji dišemo se meša, ta naša energija koju šaljemo i primamo se meša. To je izuzetno važno. Tvoj osjećaj kad treba da izađeš na scenu? Uzbuđenje. Da. Ljudi to nazivaju trema, ali trema je parališuća. Ovo je, jako sam uzbuđena. Jel ono, tipa jedva čekaš ili čekaj, malo jedva prikoči, čekaj. Gotovo? Ma kako. To meni, ja bi, kao da sam ispaljena iz katapulta, tako se osjeća kad izađem na binu. I uvek mi je prva pesma, glas mi nije stabilan, zato što sam uzbuđena. E, posle kad ja, i onda im kažem, ja, ljudi, ne te pojma kako mi me odjavljaju. Ali je to to. Scena je jedno specifično mesto i za plesača, i za pevača, i za muzičara, i za glumca. Ko nije bio na sceni, nije se drogirao. To je vrsta droge koja ne može da se poredi ni sa čim. Da li je bilo momenata, recimo, kad si imala manjak energije? Kad ti možda... Nikad. Ne. Nikad u životu. Meni se dešavalo da sa daleko bilo sahrane odem na koncert i da ga otpevam. I razvališ. Da, zato što je scena mesto gde treba da... Ja ne praštam sebi tu slabost. Jer publika... Nema tog luksuza u stvari. Da. Nema... Moj, ne samo posao, nego moje biće je celo tu. Ja nisam zaboravila šta se desilo, nego sam iskoristila taj bol i to nešto što se desilo, da kad izađem na scenu, da pokidam. Nekako uvek uspem da konvertujem taj neki, ako može to da se nazove negativnom energijom, negativnim vibom, negativnom emocijom, bol, tuga, nedostajanje, sentiment, povređenost, šta god, uvek sam uspela to da konvertujem u nešto što će publiku da podigne. Ma istorija je prevazići u stvari. Ono što je iza se dogodilo i ne možeš da popraviš. Ja to stalno govorim ljudima. Ljudi, možete nekome da se izvinite za svoj loš postupak. Možete nekome da popravite svoju grešku. Možete mnogo stvari, ali nikad ne možete da vratite vreme unazad. Zato korisno trošite svoje vreme. Vodite računa gde ga trošite, s kim ga trošite, kako ga trošite. Kakvu energiju za to vreme upijate ili šaljete. To je ekstremno važno. I za mene nema, ja i kad nisam dobro raspoložena, ja uvek nekako nađem način da budem okej. I to me stalno pitaju kako si ti uvek tako dobro, kako si uvek puna energije. Kako ti uspeva? Ne radi se o tome, nije to nikakva nauka. To je samo moje možda i vojničko vaspitanje. Da ja sam sebe samo i moj otac i majka su me vaspitali da su moje emocije moja stvar. I da sa njima ja treba da se izborim. Da to nije ničija obaveza oko mene da vodi računa o mojim fragilnim emocijama. Jer moje emocije mogu biti potpuno pogrešne. Odnosno, potpuno pogrešno postavljene. Moje mišljenje o sebi samoj može biti pogrešno. I odatle gradim svoje emocije koje potpuno... Mislim, nisam u realitetu. Mi danas imamo poplavu toga i na socijalnim mrežama i na svemu. Tako da sam ja tako vaspitana. Moje emocije su moja stvar. Ja treba sa njima da se izborim. Ja treba da budem socijalno, emotivno, etički i funkcionalna osoba. Hedonizam. U svakom smislu. Ako je hedonizam putovanje, ako je hedonizam dobra hrana, ako je hedonizam poznavanje novih kultura, ako je hedonizam, kako bih rekla, ronjenje, skijanje, to je za mene hedonizam. Za mene je hedonizam, ležim kao ono, mislim, trut i donosem i hranu i žderem i pijem i drogiram se. To za mene nije nikakav hedonizam. To je nešto drugo. To je možda nekome drugome hedonizam. Ja sam aktivan tip, za mene je hedonizam da idem da skijam, da idem da hajkujem, da se popnem negde na Vršku Čuku, samo sa štapovima. Za mene je hedonizam da zaronim najdublje što mogu, da ronim najduže što mogu sa bocama. To za mene je hedonizam. Ja sam avanturista. Ja volim avanturu.
I za mene je jako dosadno da idem u hotel sa 5 zvezdica, da ležim 10 dana i da žderem i da čekam kad će bude pita, kad će ovaj da napravi ono, krofnu, pa da idem da jedem, da se ono roštiljam s desna na levo. Ja volim i da plivam i da skačem u talase i volim i da malo negde nešto vidim i da igram odbojku na plaži, da se dobacujem i da nemam pojma. Imam pundrac, što je rekla moja baba. Kad si spomenula babu, je li baba spremala dobru hranu dok si bila mala devojčica? Najbolju. Niko nije kuvao kao moja baja. I dan danas osjećam taj ukus. Koje ukuse pamtiš? Krompir, najobičniji pečen na masti sa slaninom i luk i ništa više. U rerni na drva? U rerni. Šporet? U Šporetu, u Smederevicu, kod baje moje na selu, u Grinovcima, sa sve, evo, u Šumadijski, u Grinovci, sve vas ljubim i volim, celoj moje familiji i prijateljima tamo i generalno. Ali to nikad neću taj ukus zaboraviti. Ona umela ni iz čega da napravi sve. Znaš, kad naseče ovako glavicu luka, pa ovako otvori, i ovamo, sad će si ne baje to, i u onoj nekoj to nikad neću zaboraviti, taj neki njen šerpica, tiganj, ne znam viš kao, emajlirani, pa olupan na sve strane, razumeš, pa zagoreo, pa... Ali ona u tome kad napravi taj krompir sa slaninom. Ali je ukus vrh. Na svinjskoj masti. Ništa ne može s tim da se poredi ni dan danas. Ni ove Michelinove, ove svi restorani, ne možete to nikada dostignete. Nikad za 3 života. Ma negde svi pamtimo te ukuse iz detinjstva i... Sveže kravlje mleko, tek pomuženo kozije, tek pomuženo mleko. Mi smo imali koze i moj zadatak je bio ujutru uveče da pomuzem kozu i to sam radila sa velikim zadovoljstvom. Jedino što Belka volala da se ritne, pa je brat morao da ju drži klip kukuruza i ona to zoba. Imali ste tehniku? Pa imali smo tehniku, nije ona bila mirna to da je da, tek tako vime da je, nego moraš dok je opereš vime i dok krene jedna ona sisa, brate, ona već pojela 2 klipa kukuruza i jao, vadi sledeći, onda već počinje da se... Koliko puta mi se ritnula, prosula sve. Ali eto to, taj ukus i miris tog sveže pomuženog kozijeg mleka. Miris sveže trave kad se pokosi ispred kuće. Kokoške koje kljucaju po dvorištu. Nikad nisu bili. Imali smo kokošinjac, ali kokoške su uvijek bile svuda po celom to Šumadi. Imali smo pasa i mačaka, onoliko. Bila sam izujedana od buva. U stvari, moj brat više, jer su njega više napadali. To tradicionalno naše selo. I dan danas kad odem u Šumadiju, tako nešto me... Stegne me nešto. Nemam više nikog. Svi su, nažalost, preminuli. Nemam više nikog na selu. A volela bih. To mi je, recimo, želja da... Evo, moje dete imalo sreću da zakači malo toga, da ide u Belanovicu kod moje baba tetke i tako dalje. Kod svoje baba tetke, stvari kod moje tetke. Ali taj seoski, taj život. Kažu ovi što žive na selu, ovi selo hvali, u gradu živi, ali ja bi uvek vratila na selo. Dobro, nešto se poremetilo to u tim nekim našim životima. Evo, mlade generacije sad retko imaju priliku da odu na selo, da osete te prave ukuse. Okej, imaju etno, kuće, smeštaj, ali to nije to. To je sve kupljeno na pijaci, mislim, uglavnom, nažalost je tako, jer da bi ljudi mogli da nahrane veliki broj ljudi koji dođe da jede, ne možeš ti to da ubereš. Ali kad sam uzgojiš i kada sam odeš kod nekog dede, tetke, babe, to je vre, to je krave. Jo, Bože, koliko sam volala krave. I dan danas kada odemo, recimo, bili smo u Austriji, kod moje kuma živi u Austriji, onda odemo tamo na skijenje, a leti odemo na hiking i na biking i tako dalje, pošto sam ja baš prirodnjak. Ja kad vidim kravu, kaže moja čerka, aman, mama, bog te, šta je s tobom i sa kravama? I kaže, ma vidi kako ima lepe oči, velike. A one, meni to recimo bilo fascinantno, a one leže na onim, tamo gde se skijamo zimi, to je najlepši pašnjak ikada, za razliku od ovih naših, kada je došao na Koponik, gde god je bila staza, tu je smeće, tu je, Bože me ti sačuve, a ovde su najlepši pašnjak na svetu, ovako ta, ona trava, ovako zelena. I krave, sestro slatka, leže ovako. Pa uživaju na najlepšem pašnjaku. Ali leže onako, prućile se, razumeš, pustile sve 4, I čiste, nemaju, znaš, onu balegu kojem visi sa sapi pozadi i sa čista, lepa krava, ti joj priđeš, ona te oliš.
I to sam najviše volila, recimo, u selu kad mi daju da vodim krave. Jaoj, pa idemo da plastimo, oni mi daju da ja vodim krave. Vidi, to je bila čast najveća na svetu. Jesi lako savladavala te zadatke? Da. Volela sam da vodim krave. Nisam volila da plastim seno, zato što ozbiljno teško. A drugo im bilo je zmija. Znaš, jer kako kosači pokose, svaki otkos stoji, mora da se suši, onda ti imaš prvo, moraš da prevrneš seno da se osuši s druge strane i onda ga kupiš. Ali to kad prevrćeš, pa ima, znaš, zmije se saviju ispod da se sakriju od sunca na vlažu. Pa svaki drugi kad prevrneš zmije, razumeš. To nisam volela, ali sam volela recimo to kad se poplasti, pa onda mi deca kako idu ona kola zaprežna, natovarena senom, jao, a mi se gore bacimo na pamet. Milina! Jao, to, pa ono miriše, ona... Mislim, to je, meni je žao recimo što ogroman broj deca to nikad neće doživeti. Danas je sve motorizovano, nas su krave vukle. To kad te krava vuče, a čuje se ona kolica, pa se čuje onako ono, kako zvoni onaj točak pozadi. Jao, matora sam. ne, Goco, ne. To samo evociramo uspomene na vreme detinjstva. Mm-hmm, da. Da, ba, svi negde volimo da se setimo tog detinjstva. Ti ukusi i osjećaj nam ostaju, mislim, tu negde. Jeste. Mladi... Ali eto, prođe. Prođe. Ja sam se trudila da svom detetu isto napravim uspomene kakve takve. Tako da i ona je išla i penjala se po drveću i hvatala skakavci i svašta nešto. Sad je već devojka i sad, juj, nemoj puba da me pipne. Ali makar ima neko sećanje. Kako si uspevala dete da odvojiš od mreža, od telefona, od svih izazova? Ne odvajaš ga. Jer mi imamo pogrešnu predstavu o tome da treba da ih odvojimo. Ne, mi treba da ih zainteresujemo za nešto drugo. Oni treba da se zainteresuju za nešto. I kad se zainteresuju, onda ovo zaborave da postoji. Nego je problem što roditelji više nemaju vremena, nemaju živaca da razmišljaju o tome čime da zainteresuju dete, onda ih šalju na raznorazne sekcije da bi skinuli tu obavezu sa sebe. Ja sam volala sa Lenom da kupovali smo neki onaj, kako se to zove, kao Play-Doh, ali nije Play-Doh, nego je bio neki plastelin koji je specifičan, koji može da se meša, da se pravi boje, onda smo od toga pravile raznorazne oblike, kuglice. Ja sam majstor bila za to, neverovatno kako sam uspevala to lepo da napravim. I eto, time sam je zabavljala sam je svim i sačim. Sad već i ona, kao i svi njeni vršnjaci, ona je sad već stariji tinejdžer, uskoro punoletnik. Ima 17 i po godina. Ali voli kad odemo negde i da pričamo i da gledamo u prirodu. Voli da pliva. Znaš, uspela sam da je zainteresujem za neki taj lep stil života. Za mene je to lep stil života. Za mene luksuz nije stil života. Upravo, šta je luksuz? Danas je luksuz svež vazduh, danas je luksuz čista voda, danas je luksuz zdrava hrana, danas je luksuz porodica na okupu. U stvari, te jednostavne stvari u životu? Nešto što smo nekada podrazumevali da postoji danas i to sve ozbiljan luksuz. Setite se ovo što sam vam rekla, setit ćete se vrlo ubrzo. To je luksuz, nažalost. Da, negde smo zaboravili. Svašta nešto nam se nudi na tanjiru i negde se žuri, juri i negde nemamo vremena. Zaboravimo na ovako, da prikočimo malo i da kažemo, alo, da vidimo. Ja nisam za kočenje. Ja sam samo za prilagođavanje brzine. Ja nisam osoba koja voli da koči. Ja letim i kad vozim i kad radim i kad živim, ali prilagođavam brzinu. Kad je nešto lepo, kad je vredi, kada vredi videti, ne kočim, nego usporim. Da lepo to vidim da prolazi pored mene. Eto, to je. Znači, nemojte da kočite. U životu ne smeš da kočiš. Ali prilagodi brzinu, smanji brzinu. Pusti da te nosi voda. Nemoj da dodeš brzinu, nema potrebe. Ima trenutaka kada baš treba da te nosi i da uživaš u tome što te nešto nosi. Mislim, to je moj stav u životu i možda sam zato i dalje zdrava. Ja sam ovog leta napunila 50 godina, nisam ja devojčica. Ali moj stil života mi je dao, kako ti kažem, i snagu energiju. I dugo će još imati, znaš, neće to mene da pusti tako lako. Da živiš punim plućima.
Ma rekla sam ja čerki i mužu, vas dvoje da znate, jedino maljem ćete da me stane se od tarasa. Neće mene tako lako ništa da napadne, ja sam repelentna za te sve budalaštine. Sam toliko zdrava žena da evo kažu, ju, obzirom na to da imam puno mojih vršnjaka i ljudi koji su malo samo stari od mene, koji se bore sa ozbiljnim problemima, ja sam bre ozbiljno zdrava žena. Kako postižeš? Da budem zdrava? Da. Zdrave misli, zdrava hrana, sve ovo što sam rekla da je luksus. Da, mislim na zdravlje, ne samo zdravlje fizičko, nego i mentalno i misliš, duševno sve. Evo, da, sve što sam ti rekla. Sve ovo što sam naborela kao luksus, to konzumiram u neograničenim količinama najviše što mogu i zdrava sam u glavi. Jer ti kad imaš, kad si okružen ljudima koji te vole, koje voliš, koje poznaješ, koji su... Kad si okružen prirodom, kad ćutiš, kad slušaš. Znaš, nekad... Učuti čoveče, učuti jebote. Učuti, slušaj kako ono, kako pada kap vode na olovku. I to je život. Nije život samo nešto da ti zvrnda, da te nešto zabavlja. Zabavi sebe, pusti da zatvori oči, uživaj u tome što dišeš, u tome što imaš krov nad glavom, u tome što te Bog blagoslovio da si zdrav. Negde nismo ni svesni te duševne hrane i važnosti te duševne hrane. Pa, zato što mnogo komplikujemo, zato što mislimo da je duševna hrana neka ozbiljna filozofija, da je duševna hrana da ideš kod psihijatra svakog dana, da gledaš sve moguće koučeve, sve to super, traži pomoć, traži, ali duševna hrana je upravo u tim jednostavnim stvarima. To je duh. Duševna hrana je da se smiriš, da se smeješ, da naučiš da voliš, da naučiš da te vole, jer ja mislim da je lakše voleti nego biti voljen. Ne razumeš? Ja kad sam voljena imam mnogo veću odgovornost i mnogo veću obavezu i mnogo sam uzbuđenija i mogu mnogo više da pogrešim nego kad volim nekog. A trudim se da kada me neko voli, da... Jer kad te neko voli, svaki tvoj postupak može da ga podigne, ne znam dokle, ali može isto tako da ga povredi. I zato se trudim da ljude koje volim čuvam i da ih ne povređujem. A to je ozbiljna odgovornost i ozbiljno je teško. Da, nije lako. Mnogo je teško. Da. Goco, hvala tebi mnogo što si odvojila svoje vreme. Znamo mi da je obaveza onoliko. Tvoja poruka za kraj našeg razgovora. Pregledajte, ima svašta ovde da se vidi, svašta smo nešto lepo pričali, ali ako već pričamo o tradiciji, o folkloru, rekla bih da kada uzmete te svoje skupe telefone i upalite sva svoje skupa svetla i svu tu tehnologiju, setite se da svega toga ne bi bilo, da nije bilo naših predaka koji su krčili šumu da bi dovukli struju, koji su isušivali reku da bi mogli da naprave branu da navodne nešto. Setite se toga da postoji nešto iza vas, pre vas, što je bilo... Nama je sve olakšano u životu. Nama je mnogo, mnogo lakše nego što je bilo moje baki, mom dedi, čak i moje mami i tati. Već moja generacija, a da ne pričam o generaciji ove male dece, mnogo im je olakšano, s jedne strane, i zato će generaciji nakon njih biti mnogo teško. Mnogo, mnogo teško. Setite se toga. Idite, pogledajte neki koncert folklora da vidite kako ljudi vežbaju, kako se ljudi smeju. Pustite svoju decu, učite ih da nošenje, narodne nošnje nije ovog seljaka. Ja kad to čujem, meni, znači, se podigne svakako ono dlaka na telu. Uglavnom se prokomentariše koji je festival i šta se dešava u gradu ako neko obuče nošnju nevezano od koncerta. Srpska narodna nošnja iz bilo kog dela Srbije, kad pričamo konkretno o Srbiji, je nešto najlepše što možete da vidite. Toliko ima raznih varijacija i raznih... Prvo, to je umetnost napraviti, sašiti, skrojiti. Ne nazivajte, prvo seljak je divan, pošten čovek koji obrađuje zemlju. Vi mislite vjerojatno na primitivce i na ove, ali to nije isto. Seljak čovek je spasio i izgradio ovu zemlju, nemojte to da zaboravite. Seljak čovek je onaj što vas hrani svakog dana.
Seljak čovek je onaj koji hteo ne hteo plaća sve što i daje sve što. Seljak čovek je onaj koji u ratu gubi sinove da bi ova zemlja opstala. Tako da kad govorite reč seljak, sa velikim poštovanjem to da izgovarate. I da ne koristite pogrešno tu reč u pogrešnom kontekstu. Setite se. Setite se ko stoje za vas. Setite se da su vam babe nosile marame vezane ispod ovaj brade. Su bile pokrivene. Setite se da su pravile rakiju, da su pravile sir, da su gajile ovce, da su se dovijele na razne načine da odgajaju i prehrane svoju decu. I idite da pogledate neku folklornu predstavu, ja to zovem predstava, jer to nije samo ples, to je predstava ozbiljna. Poštujte svoju tradiciju i kad budete pravili neki koncert i kad bude bilo mesta da se igra, ja bih voljela da dođem, da se podsetim, da dolazim na probe, da se oznojim dobro i da se setim svih koreografija koje sam igrala. Hvala, Goco. Hvala i tebi. Dragi naši, toliko od Goce Tržan i mene za ovaj put. Vidimo se za 7 dana, a do tada vam želim svu sreću u životu. Uživajte u životu. Živite svaki trenutak jer se ne vraća. Prijatno i svako dobro.